Pozdrav svima ljudi. Sada sam napravio ovaj svijet preživljavanje. What the fuck? Ćemo baciti u vodu jer ja iskreno ne znam da li je opak sa svijetom, ali ipak ja ću baciti dobro. Znači nemam ništa, ne znam šta je ovo. Evo ovako. Prvo ćemo cepati drva. Vidio sam sada neku pećinu, ne znam da li ste je vi vidjeli. Tu ima jedna pećina koju bih ja da istražem. Za početak će mi trebati pikaks. Ovo je najobičniji, ćemo uzeti ko zna što su tamo ima. Crafting, da li nisam dobro. Znači, gdje je sada ta pećina, ja mislim da je koga se... Da li biš ovo? Ne, ovo nije pećina. Ovo možda bude isto ulaz za tu pećinu, ali ipak ja ću se vratiti u onu. Evo da ne bude posle da sam ja neki lopov zemlje vlasnika. Znači ljudi, ne znam šta je ono tamo. Vidim mobove, vidim čudovišta, ovo je vjerojatno nešto. Bežim ja, sad ih je već previše, bežim. Gdje je ona voda? Dobre. Sada mi ne smiju da me prate ljudi, znači. Ne smiju da me prate. Nećeš me ubiti, tako je. Znači, evo zašto su mi na serveru dali ono. Pa kuda je server? To zove svijeta na server. Kada server je bukvalno kada znao što će da se desiti. What the fuck? Fuck you. Znači, realno. Ja ne znam toliko dobro da se pijam. Da se nadam da će ovo preživljava. Dajde. Zadrži vazduh. Hitr. Idemo gore, ajde, popni se. Bože, Steve, Bože, majke mi, ti normalno. Ja čorav tebe, ne vidim, sad ću ti uzmi njega critical combo, bre. Jedem malo trulu meso, jedem. Ja, ni mi je zarazilo, ili kako zviš. Daj. To, ćemo sam ga peši, bre. Znači, drupa koju valja istražiti, ali prvo opet idem da cepim drva, jer ja vidim da će mi ovdje trebati mnogo drva. Ne znam da sam ostavio onaj crafting table, ali ono, ja, sad će biti dobro. Koji zombi nastavljaju me napravaju, znači, vidio sam tamo sve i svašta, neke rude, neki iron sam vidio što će biti dobro, ali malo si mi više oko ih opet nađem. Znači, mislim da sam ih ovdje tražit ću ih jer ipak ja mislim da ovdje nisu. Da me držite za reč. Da, u ovom izradstvu da nisu. Gdje sam ja prvo još pohitao? Nisam ih ovdje bacio, ovdje je moguće da se... Da, evo, znači povedite što sam još sve na početku iz nekog razloga. Kada je vlasnik servera zna. Čekajte kad sam ih bacio, sam da vidim koju stranu sam pohitao.
Znači nije bilo procu pećine. Bacio sam i krenuo da cepam drva. What the... Ljudi, ovo je naravno... Dakle... Lik ima onaj armor, lik ima onaj... Ne smije da mi se približi. Zašto mi bakuje ten flash? Nemoj da me sada i ti. Dobre, to zombi, on je glup. Znači, pokupio sam torč, znači ovdje imamo i diamond. Samo da progledinja. Lopatu. Ne. Da lažeš da si me ubio, pa ne. Neće stvari da me nastanu. Tako lako sam pokupio, ne. Ne, gdje su mi baklje? Joj, što ovdje pliva, beži. Aj, otvorit ću prolaz, nisam ja loš kod ti. Ali ti i dalje jesi loš prema meni. Tako da, nije dobro da mi se približavaš. Beži dalje. Sav armor smo dobili. Pravit ću se da je ovo slučajnost. I baklje smo našli. Sav armor smo našli. Ne može nam niko ništa kako ide na pesma. Jači smo od mene, sad sam ja jači od zombi. Ne može mi zombi ništa. Znači, treba da otvorimo onaj čest. Možda ima sedlo, možda ima nešto dobro. Nadam se iskreno da ima nešto dobro jer ova pećina je luda. Znači ljudi, ajde crkni više. Ne smije da mi se približava. Šanse da umrem ja ovoj. Ne. Ovdje su mi stvari. Beži tamo. I ti, beži. Beži unutra. Op. Dobro, čekaj. Nije dobro, nemoj jedan pik. Nije dobro, beži, čekaj. Armor. Ne. Ja, Bože, majko. Begaj. Beži. Tamo, bre. Znači, ovi zombi su tako blizu da me ubiju. Ne, nemoj me više skaljati, čovječe, preži. Znači, ljudi, ja se sada toliko plašim ovih zombija, ali nije u onom smislu kao, čekaj, jednog helmet protection. Znači, idemo da se borimo sada. Idemo se borimo za život. Nećemo ovaj, nam ne može ništa sada. Ali kada bude došao njegov prijatelj. Dobro, evo ga, znači. Sa bakrom ćemo ja. Kako promašujem, tako ću osvetljavati pećinu. Manje su mogućnosti da dođu do me. Fucking ubiju. Zašto su odjednom ovi zombi toliko brzi, čovječe? Beži. Stiki najmoćnije oružje. Beži, bre. Nijedan zombi ne smije da bude u mojoj blizini jer počet ću da vrištim kao devojčica, iskreno. Kažem vam iz sveg srca. Odmor. Osvetli sve. Beži gore. Čekaj tu, ne, čekaj ti više ništa. Nemoj me ubiti.
ti. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Ovdje za mene je voda, tako da... Ovaj mi ne može ništa kad je u čorsu, kako... Nemaš ti ruke da mene test, nemaš ti pamet. Dobre. Nije dobro, sorry, pukao mi je pik. Ću morati da craftam drugi, ali... Ovo je odlično kako se dobro drži, čoveče. Znači ja mislim, znači u full iron, to je 11 ovih rotten flashova. Ja mislim da kad padne noć, ja neće sve više da se stvario. Beži, nemoj me napadati više. Nemoj me napadati, bre. Bre, pogledajte ovo ja. Molim. Znači, ja ću izvan epizode. Znači, ljudi, to je bilo to do epizode. Nadam se vam se svidjela, ako jeste, ostavite like, share, komentar. A mi se vidimo u sljedećoj. Ovaj mod spawner više neće da radi. Evo ti. Znači, od mod spawnera možemo da se oprostimo. Vidimo se u sljedeći, ćemo da otvorimo ovaj chest. Doviđenja.